Neco, čestitam. Hvala. Dobro, na dobrom smo putu da vratimo ono što smo nezasluženo izgubili. Pa tako, mi smo odlično odigrali ovo prvenstvo, ovu utakmicu to potvrđuje i zasluženo smo za sada prvi. Drugi deo? Drugi deo, nadamo se da će da bude još bolje. Nastavljamo na isti način. Tako je.